Dobroveče. Poznata pesma grupe Generacija 5 kaže dolazim za 5 minuta. E sad, sa novom mobilnom mrežom 5. generacije, brzina downloadovanja, odnosno preuzimanja sadržaja sa interneta, meri se milisekundama. Iako je vreme sporog interneta iza nas, on može biti i brži. I do 100 puta brži, to je 5G mreža. Šta je 5G mreža detaljnije i kada će stići u Srbiju, o tome ćemo tokom večerašnje emisije. Da pogledamo najprije jednu definiciju 5G mreže. Uzeli smo je sa poznatog sajta Qualcomm, koji se bavi modernim tehnologijama. 5G je peta generacija mobilne mreže. To je novi globalni bežični standard nakon 1, 2, 3 i 4G mreže. 5G omogućava novu vrstu mreže koja je konstruisana da poveže doslovno sve i svašta, uključujući mašine, predmete i uređaje. I kao što smo čuli, između 10 i 100 puta brži od interneta kakvog danas poznajemo. Gde je sve 5G mreža već u svetu uspostavljena? Dakle, na ovoj mapi, ovim ljubičastim tačkicama, obeležene su 5G stanice. Najviše je pokrivena SAD, dakle Sjedinjene Američke Države, ali na drugom mestu je Kina, zatim Japan, Holandija, Nemačka. Kao što možemo da vidimo na ovoj karti, veliki deo zapadne Evrope je pokriven 5G mrežom. Kada je reč o 5G mreži u Srbiji, ono što za sada znamo jeste da smo imali probne bazne stanice. Telekom Srbije je imao 3, Telenor 1, ali su sve one sada isključene nakon testiranja. I ono što je još zanimljivo, 5G signal je prvi put testiran na Huawei Mate 20X telefonu. Još jedna vest nam stiže danas u vezi sa 5G internetom. Naime, Evropska investiciona banka obezbedit će kredit u iznosu od 70 miliona evra za Telekom Srbija za uvođenje 5G telekomunikacione mreže i, kako kažu u saopštenju, i proširenje postojeće 4G mreže širom Srbije. Znate uvek da imamo i broj dana. Za večera smo izabrali 20, zato što brzina 5G mreže, odnosno interneta preko 5G mreže, može da ide i do 20 gigabajta u sekundi. Verovatno u ovom trenutku ne možete to ni da zamislite, ali u narednim godinama ćete i doživeti. Detaljnije o svemu ovome večeras razgovaramo sa našim gostima. U studiju su Natali Delić, ona je direktorka za strategiju digitalne tehnologije u Telekomu Srbija, i profesor Aleksandar Nešković, on je šef katedre za telekomunikacije na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste ovde. Da, od čega da krenemo? Dakle, na neki način čini mi se da 5G mreža u Srbiji je relativno nepoznat pojam. Ako isključimo sve one teorije zavere koje su kružile za vreme pandemije. Pa hajde, profesore, da pitam najpre vas. Dakle, kako biste vi definisali 5G mrežu, a da ljudima bude jasno i zanimljivo? Pa prvo, očigledno je da tu postoji puno nerazumevanja. Počeš i od vaše definicije, jer vi ste sve vreme pričali o bržem internetu. Međutim, nije to osnovni doprinos pete generacije. Peta generacija će u stvari da donese revoluciju u naše živote. To što će mreže pete generacije moći da kontrolišu i da potpomažu rad raznoraznih uređaja, podrazumijevat će uvođenje nekih novih servisa u dosta bliskoj budućnosti, kao što su recimo autonomna vozila, kao što je čitav niz senzora koji će biti u vašem telu, koji će kontrolisati vaše zdravlje, pomagati vam da preživite teške situacije, koji će vam omogućavati, primjer radi, operacije na daljinu i slične druge segmente. Čekajte, rekli ste sada senzori u našem telu. Tako je. A spomenuo sam teorije zavere koje su kružile, čipovanje, vakcine i povezanost koronavirusa i 5G mreže. Ja bih zaista da budemo vrlo jasni na šta ste mislili kad ste sad rekli senzori u našem telu. Pa, ne pričamo sad o teorijama zavere, ali na tom se već intenzivno radi u svetu. Ako, recimo, imate problem sa šećerom u krvi, zašto ne biste imali senzor koji bi direktno vršio kontrolu, koji bi obaveštavao lekara o stanju vašeg tela, koji bi ispuštao lek, dakle, automatski u vaše telo i koji bi mogao da spriječi incidentne situacije, jer, kao što znate, život je jedna tanana linija. I dosta često se taj život prekine u nekim pikovima i problemima. E, sa senzorima koji se ugrađuju u telo,
vi možete da sprečite pojave srčanih napada, pojave, ajde da kažem, kolapsa kod ljudi i čitav niz drugih bolesti. S druge strane, ako pričamo o pandemiji, zamislite sada da možete da merite, ne mora u telu da bude ili na telu, da imate nekakav uređaj za merenje temperature. Gledajte, mi bismo se za pandemijom izborili za 3 do 4 dana. I to bez velike pompe, bez vakcinacije. Jednostavno biste detektovali ko ima povišenu temperaturu, stavili ste bi ga u karantin, vi biste to rešili za manje od 7 dana. Eto, jedna od primjena. Gospođa Delić, šta je, ima mnogo tu, naravno, na prednosti. Šta bi za vas bile ključne prednosti koje će doneti 5G mreža? Pa ja se slažem potpuno sa profesorom. Možda bih dodala to da je 5G mreža pre svega i prvo namenjena industriji. Mislim da zbog toga ne treba da je posmatramo samo kroz veće brzine, što je svakako sa svakom novom generacijom imamo veće brzine, ali sa njom dolaze neke nove mogućnosti za industriju, da možemo da upravljamo na daljinu kritičnim sistemima, da možemo zaista da robotizujemo i automatizujemo fabrike, da možemo da upravljamo, na primjer, poljoprivredom sa gomilom, ajde da ne pričamo o senzorima u telu, nego pričamo sa ozbiljnim mrežama, internetom stvari, senzorima koje postavljamo na način da možemo da skupljamo dobre informacije iz okruženja i da donosimo brzo u realnom vremenu odluke o tome. Tako da bih ja rekla da je 5G prevashodno za industriju, za velike fabrike, za industrijske komplekse, za to da se podigne čak bezbednost ljudi. Naprimjer, zašto u rudnicima nekim? Vi biste trebali da zahvaljujući 5G mreži koje će omogućiti automatizaciju nekih procesa, smanjit ćete rizičnost da šaljete ljude ispod zemlje, možete da pošaljete mašine. Ja mislim da je to jedna dobra stvar za sve. Mislim, to je samo jedna od primjena. Tako da bih rekla, 5G je definitivno prvo industrija, svakako za građane koji koriste jako puno uređaje mobilne, koriste puno video sadržaj i znamo da je porast, da je video sadržaj nešto što se mnogo koristi. To znači da većina građana koja svakodnevno koristi YouTube, Instagram, sluša muziku preko različitih servisa sa 4G mrežom, to znači da njima 5G neće mnogo u tom segmentu doprineti? Pa, to ne znači to. Pre svega, kada gledamo svake godine, svaki građanin prosečno poveća svoju potrošnju za 10 do 20%, a da nije ni svestan da je potrošio. To je ako ništa ne menja u svojim navikama. Čemu se verujemo vi Telekomu radujete, jer od toga zarađujete? Pa, možemo da kažemo, ali ako pogledate naše ponude, vidjet ćete da one sve više su u smeru da damo veću vrednost, a da ne povećavamo linearno našu, da kažem, cenu naših usluga sa paketima. Tako da je to sada jedna, da kažem, mora da se balansira u tome. Ne možemo mi linarno da povećavamo cene. Ali je bitno to da razumeju, da svi razumeju da potrebe su sve veće. Spektar je nešto što je ograničeni resurs. Mi ga imamo. Imamo fantastičnu 4G mrežu. Telekom ima zaista najbolju 4G mrežu, ozbiljno pokrivanje, ali svake godine sve više korisnika koristi data servise. Servisi više nisu samo 4K, da idemo ka 8K video, idemo i više ka većim. Sa 16K, jel tako? Tako da ćemo doći u situaciju da ćemo potrošiti na 4G-u taj resurs koji su frekvencije, što profesor još bolje može da objasni. I samim tim mi prirodno moramo da dođemo do toga da idemo na narednu generaciju koja je 5G. Tako da bez 5G-a ni obični građani za 2-3 godine neće moći da imaju kvalitet servisa sa onim što sad koriste. Profesore, videli smo mapu na početku sa onim ljubičastim tačkicama gde, dakle, Severna Amerika je gotovo popunjena tim ljubičastim tačkicama, odnosno na mapi kako su bile prikazane, odnosno 5G mrežom. Zapadna Evropa je pokrivena, veliki deo Kine i jedan deo Azije, Australija. Nema ljubičastih tih tačkica iznad Srbije. Šta mislite, da li se sa uvođenjem 5G mreža u Srbiji kasni i zbog čega? Pa, kad god uvodite novu tehnologiju, naravno, jako je dobro da budete odmah na početku. Kod nas postoji više razloga, ali nije to presudno u krajnjoj liniji. Brzo ćemo mi da stignemo taj segment kad krenemo da uvodimo 5G. Tu treba da se, ajde da kažemo, na neki način prvo odrede nekakvi preduslovi. Treba da se sprovede aukcija spektra. Nakon aukcije spektra, svi operatori koji danas funkcionišu će, ja sam siguran, u vrlo kratkom roku podići 5G mreže.
Ono što je tu karakteristično, zašto najbogatije zemlje trče da uvedu prve 5G tehnologiju? Ja bih se nadovezao na ovo što je Natali pričala, tu primjenu u industriji. Ona nije više sad ono deklarativno, to se često ne razume na najbolji način. Primjena u industriji vam omogućava da vi dobijete veću produktivnost, dakle veće prinose. Primjera radi, ako posmatrate jednu prosječnu štalu, da se posvetim, recimo da vam primjer u poljoprivredi, koja je opremljena kontrolom i upravljanjem, vi ćete imati da, recimo, jedna prosječna krava u takvom sistemu daje 40 litara mleka godišnje. Naša bez tog sistema daje 23 u najboljem slučaju. Znači, svaki proizvod koji pravite će biti jeftin, skuplji u našem slučaju. Dakle, uvođenje novih tehnologija je jedan ključ koji definiše našu budućnost. Da li ćemo mi s našom privredom biti konkurentni? Da li ćemo moći da prodamo naše proizvode? I zato, čak i dok nemamo 5G, puno toga može da se uradi na pripremi tih sistema i sa postojećom tehnologijom. I ono, to je, recimo, danas jedan često korišćen pojam digitalizacije, koji meni se čini da 99% građana ne razume šta je. Digitalizacija je upravo to, uvođenje novih servisa i sistema upravljanja u privredu. Dakle, to su, recimo, pametne farme, pametne štale na kraju, pametni gradovi i tako dalje. Je li to bliska budućnost ili daleka budućnost kad pričamo o Srbiji? Nema tu velike dileme. Mi ne kasnimo puno u svetu, za svetom, ako uopšte. Pričamo o godini dve. Nemamo 5G mrežu, mislim, utoliko kasnimo. Ako budemo pametni i ako se pripremimo, gledajte, sasvim je izvesno da ćemo mi 5G mrežu dobiti sledeće godine. I da će svi operatori krenuti sa komercijalnom pružanjem servisa u tom segmentu. Možemo odmah i da proverimo, da pitamo gospođu Delić. Dakle, ne da li sledeće godine, kada ćemo dobiti u Srbiji 5G mrežu? Pa ja očekujem da tamo negde početkom trećeg kvartala, nadamo se, bude aukcija. To znači zavisi od države. I posle toga verujem da ćemo prve bazne stanice... To je nadmetanje za frekvenciju. Za frekvencijski spektar. Da, upravo za taj spektar koji je neophodan da bi mi mogli da pustimo 5G mrežu. Zato 5G mreže nema, jer nemamo frekvencije. Znači, nije tehnološki problem operatora, nego još uvek nije došlo do te aukcije. Sledeće godine, ajde da kažemo da u Q3 će se desiti aukcija, ja verujem da će biti u pitanju dani nakon aukcije kada će biti prve bazne stanice posle toga puštene. Na toj aukciji ima mesta za više od jednog operatora. Kako to funkcioniše? Pa prema najavama koje smo čuli od predstavnika naše vlade, očekujemo da će postojeći mobilni operatori biti pozvani na aukciju. Još uvijek nisu propisani uslovi aukcije, tako da ne možemo sada da kažemo sa 100% sigurnošću, ali to je ono jedino što je poznato. Pre par meseci su bile takve izjave, to je bilo poslednji put da su pričali, tako da mi očekujemo da sva tri mobilna operatora u Srbiji budu učesnici te aukcije. Čekajte, ali to znači da sada su tehnički telekomi spremni, ili konkretno ako pričamo o vašoj kompaniji, spremni, ali da se čeka na neki način ta administracija da obavi svoj posao. Je li to usporava zapravo? Pa ja sad ne bi pričala toliko o tome da li usporava ili ne. Nije krenulo zbog toga. Naravno, naše mreže mi ne mirujemo. Naše mreže imaju puno stvari, treba da se uradi tehnološki u mreži da bi ona bila spremna za 5G. Ja mogu da vam kažem da smo mi, recimo, da je 30% naše mreže takozvano 5G ready, ali to znači da su neki elementi napravljeni da oni podržavaju takozvani ti baseband uniti koji da podržavaju 5G, ali mi još uvek nemamo radio unite, znači nemamo delove mreže koji su baš oni gde trebamo da uključimo frekvencije, nemamo antene. Dakle, tako da je to taj deo koji će morati da se nakon aukcije postavi, istestira i pusti, ali to će moći da se uradi brzo. Ja mislim da će biti spremni. Dakle, vest od danas jeste da Evropska investiciona banka pružila kredit od 70 miliona evra za razvoj, kako se ovde kaže, napredne telekomunikacione tehnologije. Šta znači taj kredit za Telekom Srbiju?
Pa to znači da ćemo mnogo brže moći da ponudimo 5G mrežu i da dodatno ojačamo kapacitetu 4G mreži, jer imamo prosto mogućnost da radimo ceo taj posao brže zahvaljujući jednom tom kreditu koji smo govorili sa njima. Tako da možemo da očekujemo već u roku od godinu, godinu i po dana da 60% stanovništva Srbije bude pokriveno 5G tehnologijom. Znači, na preko 1000 lokacija ćemo imati 5G, ja mislim, recimo u roku od godine i po dana. Ja razumem, vi ste inženjer u Telekomu, dakle niste iz Evropske investicione banke, ali da li imate neki detalj oko toga zbog čega je baš Telekom izabran za nekog ko će biti kreditiran? Pa ja sada moram da kažem ovako da njihov način izbora partnera mi nije poznat, ali mislim da nije iznenađenje da Telekom Srbije bude izabran. Telekom Srbije je najjači regionalni operator, ima najveću i najbolju mobilnu mrežu i može da ponudi i uključenje u digitalizaciju društva izuzetno mnogo u raznim segmentima, tako da može mnogo brže da ponudi građanima jednu takvu kvalitetnu mrežu. Tako da mislim da je to, za mene to nije iznenađenje, a morat ćete ipak njih da pitate da li su i na koji način oni to birali. Meni je prirodno. Šta bi vam sad rekli stanovnici Srbije u onim delovima gde nije tako dobra i kvalitetna mreža? Šta mislite? Kada se hvalite da je najbolja i najšira mreža? To što je najbolja i najkvalitetnija ne znači da nećete nekad imati neki džep gde može da se desi da neki drugi operator bude bolji ili imat ćete lokacije gde nijedan operator neće imati mrežu. To zavisi od mnogih stvari. Profesor to može bolje da objasni, ali prvo zavisi od frekvencija koje su nam dostupne. Rural ne može da se pokrije na isti način kao urbane sredine. Onda vi kada imate, zavisi od terena kakav je, tako nekada uz svu dobru volju, tehnički je jako teško naći lokaciju da se pokriju neke oblasti, ali Telekom ima zaista veliki procenat pokrivanja i sa frekvencijama za 5G, između ostalog neke od tih frekvencija će biti na 700 MHz, one nam daju mogućnost veće propagacije signala i samim tim mi ćemo ih iskoristiti da rural bude još bolje pokriven. Tako da kažemo da 5G može da nam pomogne da rešimo i neke probleme koje do sada nismo mogli da rešimo sa 4G-om. 5G mreža će stići i do delova Srbije gde nema ni kanalizacije, ako dobro možemo da prevedemo, između ostalog. Naravno, šala, zato što je lakše da se kreće signal. To ide kroz vazduh, a kanalizacija mora da se prokopa. Upravo. Profesore, nemamo detalje ovog kredita, ali se kaže u saopštenju Evropske investicione banke da je ovo kredit za 5G, ali i za 4G mrežu. Zbog čega je važno ulagati u 4G mrežu sada kada smo na korak od 5G mreže? Pa, 4G mreža je jedna vrlo ozbiljna i kvalitetna mreža, gde imate vrlo veliki broj korisnika i resursi i u frekvencijskom smislu tu nisu iscrpljeni. Dakle, vi i u 4G možete da podignete značajno kvalitet mreže. S druge strane, imate veliki broj terminala koji se nalaze kod korisnika koji ne podržavaju 5G, jer mi često pričamo da Telekom ili drugi operatori će uvesti 5G. Oni će postaviti bazne stanice, ali da bi korisnik mogao da ima 5G servis, on mora da ima i odgovarajući terminal. E, taj proces zamene je nešto što se ne dešava preko noći. On zahteva neko vreme i u tom međuperiodu 4G će nam biti od presudne važnosti za pružanje servisa. Naravno, neka tendencija i kod naših operatora i kod svetskih operatora je da ćemo vremenom početi pojedine tehnologije da gasimo, koje su starijeg tipa. Najverovatnije u Evropi će to da bude prvo gašenje 3G-a, zato što imamo veliki broj korisnika koji su na 2G-u i koriste samo 2G. Samo napredni korisnici koriste, ajde da kažemo, 4G, 5G, pristup internetu. Mobilni operatori imaju i tu karakteristiku da ima dosta korisnika koji nikad nisu koristili internet. Na jednog korisnika koji koristi internet imate bar još jednog koji nikad nije koristio internet. I da biste to... Pričate o statistici u svetu ili u Srbiji? U svetu. Nije ni kod nas puno velika razlika. Prema nekim podacima Svetske banke, manje od 80% stanovništva Srbije koristi internet, što je poprilično
visok procenat. Zavisi kako se gledaju, kako se sprovode ankete. Da li koristite povremeno, svakodnevno ili tek u pojedinačnim prilikama. To je, ajde da kažemo, stvar da izanalizirate te ankete koje su pravljene. Ali je generalno da morate da čuvate svaku tu populaciju. Iz tog razloga operatori ne prelaze automatski na novu tehnologiju u potpunosti. Takođe, oni su investirali značajna sredstva. I da bi nama servis na kraju bio relativno jeftin, mi moramo do maksimuma da koristimo i te postojeće tehnologije. Zato se kod svake nove tehnologije primenjuje princip da prvo pokrivate uža gradska jezgra u velikim gradovima i postepeno širite mrežu ka manjim naseljima, pa u onom krajnjem koraku ka ruralu. Na taj način operator dobije jedan... ajde da kažemo, prostor da postepeno podiže investiciju, da ne uzima uvek enormne kredite. Naravno, treba im kredit za početne faze investicije, ali mu omogućava postepeni razvoj, što je jako značajno. Naravno, da su našim telekomima potrebni i partneri za postavljanje te infrastrukture. Čitali smo u medijima već da su neki pravili dogovore sa recimo Nokijom, sa Ericssonom. Da li Telekom ima već nekakve dogovore sa nekim partnerima? S kim biste mogli da uđete u taj proces? Da li je Huawei uključen, isključen u sve to kao jedan od najvećih zapravo snabdevača te infrastrukture u svetu? Pa da, oni svakako su prisutni u svetu, ali kad pričamo o Telekomu Srbije, u Srbiji mi imamo našu celu mobilnu mrežu podeljenu između Ericssona i Nokije. Ja sam malo pre već rekla da je naša mreža već sada 30% ready. Znači, samo ti radio uniti su nam potrebni antene da bismo pustili 5G mrežu. Tako da ja sad ne mogu baš da prejudiciram sve postupke koji će biti, ali nekako bi bilo prirodno da nastavimo u tom smeru da razvijamo sa postojećim dugogodišnjim partnerima. Evo, otkada radi Telekom, radi sa tim partnerima preko 20 godina. Da. Profesore, bilo je i poslednjih, osim ovih što smo počeli s teorijama zavere na početku, bilo je i nekih bezbednosnih pitanja u vezi sa tom opremom. Recimo, Sjedinjene države i njeni partneri su na neki način pokušali da istisnu kineske kompanije iz tog bezbednosnog razloga iz svojih mreža. Da li tu postoji nešto što vama ukazuje da bi Srbija trebalo da se odriče nekih kompanija ili se radi zapravo o čistom ekonomskom interesu, a ne nikakvom bezbednostnom i političkom? Dakle, ste jedno vrlo teško pitanje. Samo takvo postavljam. Apsolutno se slažem. Suština je mnogo dublja, jer ono što vi čujete iz nekih vesti i sagledate, ne dobijete uvek potpune informacije. S jedne strane, naravno, onaj ko je vlasnik proizvođač opreme, on može da ima pristup, ajde da kažemo, do nekakvih segmenata same mreže. To se da u manjoj ili većoj meri kontrolisati. Legalno ili nelegalno da ima pristup? Pa, gledajte, nema dokaza, ali nekako logika stvari nalaže da bi to moglo da bude. Međutim, ono što je tu takođe jedan bitan aspekt, a niko njega ne ističe u prvi plan, 5G sistemi, oni sa sobom povlače enormno velike investicije. Vi, da biste opsluživali, recimo, kritične servise, jer zamislite, do sadašnjem periodu mi smo telekomunikacije držali u rukama. To znači, ako meni se ne otvori neka strana, ja ću ponovo da prozovem tu stranu. Od 5G-a za neku godinu imat ćemo servise gde će naš život da bude u rukama telekomunikacije, to je obrnuta priča. E, da bi podigli tu mrežu, ta infrastruktura će morati da bude mnogo intenzivnija, u smislu sa mnogo više baznih stanica. To znači da će investicije i profiti kompanija koji se budu bavili ti sektore da budu izuzetno veliki. I tu dolazimo do tih problema. Jedan od problema. Da li će te pare koje se budu davale za opremu da idu ajde da kažemo, prema kineskom tržištu ili će ići prema zapadnom tržištu, to je jedan nemanje bitan aspekt. Da li se on prikazuje ili se ne prikazuje, onako u formalnom smislu, pa se zaklanjamo i za nekih bezbednosnih razloga, to nije pitanje za nas, ali evidentno je da vi na svetu i kad pogledate mnoge druge sektore, u stvari imate taj ekonomski rat između velikih sila, gde smo mi, kao ipak mala država, primuđeni da pratimo nekakve tokove. I iz tog razloga
Da li će se izabrati jedna ili druga oprema, odnosno staviti zabrana, je čisto političko pitanje. I možda nismo dovoljno interesantni ovim velikim igračima u tom bezbednosnom smislu, što nije loše opet u ovom slučaju. Gospođo Delić, evo sad još u vezi sa ovim, vidjeli smo na početku da Telekom imao tri probne stanice, Telenor jednu i one sada više nisu u funkciji. Da li to znači da ste vi testirali signal? Šta su pokazali ti rezultati, pa su zbog toga ugašene ili kako to da tumačimo? Pa, u toku razvoja novih tehnologija, to se ranije dešavalo, znači i sa 3G-om i sa 4G-om, ja sam, nažalost ili na sreću, toliko dugo u telekomunikacijama da se sećam i kad smo pustili 3G i kad smo puštali 4G i evo, bit ću to i kad je 5G. Tako da, kad god se pojavi nova tehnologija, godinama pre nego što dođe na tržište, operatori već počinju da rade testiranje. Moraju da nauče, nove tehnologije donose neke nove izazove, mora da se nauče novi protokoli, mora da se nauči na koji način da se upravlja time, mora da se razume prosto kako to radi da bi radilo dobro. To ipak nije plug and play, nije to samo da uključimo u struju i da to radi. Potrebno je mnogo ekspertskog znanja, tako da su svi operatori prosto testirali te nove tehnologije sa različitim ponuđačima, kako bi se upoznali sa tim šta su mogućnosti, na koji način to radi. Prosto dobili su od RATEL-a zvanični postupak za takve stvari je da se dobiju testne frekvencije koje se daju na određeni period, koji je period testiranja. To se podigne na nekoj lokaciji, izvrše se merenja, uradi se testiranja. Kad se to završi, to se ugasi. Ili imate neke podatke, dakle, kakvi su zaključci o tim probama? Pa sve, ništa spektakularno, osim onog što ste vi već rekli, da su, uglavnom, kroz ta testiranja se išlo na brzine i dokazivalo se da brzine mogu da budu višestruko, stotinama puta veće. Ništa interesantno za šire građanstvo. Ništa specijalno zbog čega bi moglo mnogo da se nešto priča. Možda mogu da kažem evo jednu stvar zbog građanstva, jer to sam konkretno gledala i to na RATEL-ovom sajtu i to tu Telenorovu stanicu u tehnološkom parku na Zvezdari, da je zračenje od te stanice bilo manje nego 4G koje je na istoj lokaciji, što direktno opovrgava sve ideje i teorije zavere da je zračenje veće. Tako da, to su podaci na RATEL-ovom sajtu bili. Ja sam lično otišla da pogledam šta se dešava. Divno što ste to rekli, pošto je to bilo sledeće ujedno i poslednje pitanje. Zamenit ću ovo poslednje pitanje sledećim. 6G mreža, šta bi ona mogla da donese nakon 5G mreže? Pa, ajde ovako, to je malo vizionarski, ali ono što nam iskustvo govori, nama svaka generacija dolazi na otprilike 10 godina. Tako da 6G mreže najverovatnije možemo da očekujemo za nekih 7-8 godina. Mi nismo završili priču sa 5G-om. Dakle, da, mi uvodimo nove servise, ali ostaje nam čitav niz novih futurističkih servisa koji nama za sad izgledaju neverovatni. Ali, ja sam gledao prije nekog godina jedan patent koji je, recimo, dosta interesant. To je patent gde vi imate jednu diodu kao na naočarima koji iscrtava sliku direktno u vašem oku. To praktično znači da vi možete da imate ekran koji neće biti nigde postavljen, da ćete vidjeti umjesto laptopa da koristite, da kažemo, tu diodu. Moćete da šetate gradom kroz Knez Mihajlovu ulicu ili ovde po Novom Beogradu i da vidite Njujork oko sebe. Za to vam trebaju enormni protoci. Ja čvrsto verujem da ćemo kroz 6G, u 5G-u nismo još došli do tog nivoa, da ćemo izbaciti verovatno sve računare. Jer imate računar kući, imate ovde, imate tablet, pa priznaćete da vas to nervira, stalno žonglirate s podacima. Zašto, pri tome, najčešće ovi telefoni koje nosite u džepu imaju bolji procesor nego što imate na svom računaru, pa zašto onda to ne biste koristili i uvek nosili sa sobom? Kad vam treba dodatne procesorske snage, vi ćete to prebaciti u Telekomovu mrežu, u Telekom operatora i dobiti enormno povećanje procesorske moći. Pristup raznoraznim aplikacijama će biti mnogo lakši, vi mnogo organizovani. E, za to nam treba 6G. I
da ne pričamo dalje. Propašće agroindustrija, a svi ćemo postati kiborzi. To je verovatno gasnije. Mnogo vam hvala. Biće interesantno u svakom slučaju. Nadam se da ćemo doživjeti. Hvala vam mnogo na izvenom vremenu za gledalce Euronews. I preživjeti. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili sa nama. Ostanite uz Euronews.